Bog drago, šéf vás traži. Trebate te u redu. Bog drago, šéf vás traži. Trebate te u redu. Bog drago, šéf vás traži. Trebate te u redu. Je li rekao zašto? Je li rekao zašto? Je li rekao zašto? Ne, nije. Samo da donesete svoje alate. Ne, nije. Samo da donesete svoje alate. Ne, nije. Samo da donesete svoje alate. Samo mi daj 10 minuta. Moram dovršiti ovu utičnicu. Samo mi daj 10 minuta. Moram dovršiti ovu utičnicu. Samo mi daj 10 minuta. Moram dovršiti ovu utičnicu. Dobro, reći ću mu da dolaziš. Dobro, reći ću mu da dolaziš. Dobro, reći ću mu da dolaziš. Ok, hvala. Ok, hvala. Ok, hvala. Bog drago, šéf vas traži. Trebate te u redu. Bog drago, šéf vas traži. Trebate te u redu. Bog drago, šéf vas traži. Trebate te u redu. Je li rekao zašto? Je li rekao zašto? Je li rekao zašto? Ne, nije. Samo da donesete svoje alate. Ne, nije. Samo da donesete svoje alate. Ne, nije. Samo da donesete svoje alate. Samo mi daj 10 minuta. Moram dovršiti ovu utičnicu. Samo mi daj 10 minuta. Moram dovršiti ovu utičnicu. Samo mi daj 10 minuta. Moram dovršiti ovu utičnicu. Dobro, reći ću mu da dolaziš. Dobro, reći ću mu da dolaziš. Dobro, reći ću mu da dolaziš. Ok, hvala. Ok, hvala. Ok, hvala.